Gledajte nas i slušajte svi, ali posebnu pažnju na nas treba sada da obrate meštani ili stanovnici sa opštine Čukarica, zato što je sa nama u studiju PR opštine Čukarica, gospođice Ivana Borić. Ivana, dobar dan i dobro mi došla. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Danas sigurno, tokom tvog gostovanja, pričamo o tome kakvo je stanje u opštini Čukarica, da li je stanje od prošlog našeg razgovora do danas uznapredovalo u bilo kom segmentu, ali svakako i pričamo o nekim lepim vestima koje donosiš za naše gledalce, naročito ove sa Čukarice, je li tako? Upravo tako. Zapravo, ove akcije na koje svi građani grada Beograda trebaju da obrate pažnju, jer je akcija usmerena ka prihvatilištu za odrasle i stara lica u Kumodraškoj. Opština Čukarica je neko ko inicirao ovu akciju. Ali ste uključili sve? Sve. Ja se nadam da će se svi uključiti i ono što je dobro jeste, čula sam se sa direktorom prihvatilišta pre par dana i on mi je izvestio o tome da se veliki broj ljudi i firmi javlja otkako smo mi pokrenuli akciju. Tako da je zaista veliko zadovoljstvo da je opština Čukarica neko ko je pokrenuo sve to, a nadamo se da će svi ostali naš primjer slediti u narednom periodu. Čija je to ideja bila? Ko se setio da brine o starim i nemoćnim licima pored onih ustanova koje su svojom delatnošću predodređene za to? Pa negde ceo tim koji uz predsednika Srđana Kolarića mi negde zajednički svi radimo, to je timski rad pre svega i kad koordiniramo akcijama, negde se svi zajedno dogovaramo koje su to sledeće. Pored toga što smo odredili ovu akciju gore koja je za prihvatilište za odrasle i stara lica, mi se trudimo i da našim najmlađim sugrađanima obezbedimo što kvalitetnije vreme slobodno da provedu, da li u svojim vrtićima, da li u školama, ali ovo je posebno interesantno jer je prihvatilište isključivo tokom zimskih perioda u centru pažnje. Tada njima svakako pomoć najpotrebnije i tada je najveći broj korisnika gore, ali to ne znači da trebamo da ih zanemarimo i ovim nekim lepšim danima, jer je u njihovim kapacitetima svakako preko 40% korisnika više. I tokom leta i tokom proleća i zaista im je neophodna naša pomoć i to je zapravo bila ideja, da se to pokrene i da nastavimo kontinuirano da pomažemo. Mi smo imali priliku da dva puta ugostimo direktora prihvatilišta i apsolutno si u pravu, informacije su tačne u smislu da su oni naročito tokom zimskog perioda faktički preopterećeni i njihovi kapaciteti ne mogu da prime sve one kojima je pomoć potrebna, a čini mi se da je ovo uključivanje nas kao društva, da li sa aspekta opštine kao organa gradske uprave i nas građana sa svih opština više nego svrsishodna. Ako ne u materijalnom, pa i u onom psihološkom i emocionalnom smislu, tim ljudima treba dati podršku. A kako su se odazvali ljudi? Jel donose sredstva? Jel donose materijalna sredstva? Donose hemiju? Kako su se odlučili da pomogu? Verujte, meni se najde čini da je najveći broj onih ljudi, što ja kažem, koji su tu iz komšiluka, da se oni najviše odazivaju ovoj akciji, to je od kutija lekova koje koriste, jer su i lekovi neophodni. Pre svega bih to istakla jer smo u razgovoru sa direktorom procijenili šta bi njima najviše trebalo. To su pelene za odrasle, lekovi, higijenski materijal kao i konzervirana hrana. I prosto mi smo se skoncentrisali ka tome, ali kao prikupljanju materijalnih sredstava za prihvatilište, pošto oni trebaju da prošire svoje ove kapacitete, tako da je novi objekat u planu da se izgradi, ali opet kažem, trebaju im sredstva. Tako da smo mi, nama se građani zaista javljaju od toga da bi doneli i knjige, garderoba im nažalost, na stvari na sreću, nije potrebna u velikoj meri, ali svakako je sve dobro došlo. Opet kažem, skoncentrišemo se na ove stvari koje su njima neophodne, ali pre svega mislim da njima znači što se veliki broj ljudi interesuje. Da, čini mi se da je taj emocionalni i ljudski moment. Ljudski aspekt, baš pre svega to da pokažemo da smo solidarni. I u ovom trenutku mislim da nije bitno da li je opština Čukarica pokrenula akciju ili bilo koja druga opština. Mi bi se svakako odazvali na to, ali mi smo tu negde, eto, prvi krenuli, drugi nek nastave, drugima predamo štafetu kasnije, ali mi ćemo sigurno dva meseca ovu akciju voditi. Organizovat ćemo jedan humanitarni koncert. Naši prijatelji iz kulturnog centra su se odazvali, tako da će ih oni posetiti sledeće nedelje. Biće jedna predstava, možda neka muzička radionica, nešto će im pripremiti interesantno. I mislim da je bitno da se ti ljudi osete zaista kao deo društva. Da ne smemo da ih zaboravimo. Nažalost, svakome se može desiti da završi gore u prihvatilištu. Ja sam imala priliku da boravim gore sa svim tim ljudima, da ih obiđem. Direktor je sjajan osoblje, sve pohvale. Zaista su uslovi maksimalno prilagođeni njima, ali mislim da svi mi moramo više da primetimo na ljude koji su oko nas, da ne budemo sebični, već da svako od nas da neki svoj maksimum, odnosno naše malo za njih je zaista puno i ceo slogan akcije jeste nezaboravljeni. Tako da, eto, ja se radim da ćemo uspeti to da do kraja izguramo. Da, i lepo što ste se setili upravo ovih ljudi, s obzirom da su to specifični korisnici, oni su, nažalost, često napušteni od svojih najbližih.
i oni koji su prvi trebali da im ukažu sve ovo o čemu danas pričamo su na tom zadatku zakazali i mislim da im je više nego nama ostalima potrebno da se osete kao neko o kome neko brine i o kome neko misli kada oni to više nisu u mogućnosti. Upravo tako, prihvatile što je gore, znači dolaze ljudi koji imaju svoje porodice, ali prosto deca ne vode računa o njima ili već najbliži srodnici, ljudi koji su ostali bez ičega, sticajem nekih životnih okolnosti, da li je to pitanju izbjegla lica, kako god. Ali ti ljudi su stvarno deo Beograda i negde to ne smemo zaboraviti i žmuriti na tim situacijama, upravo ne samo stara lica, nego postoji prihvatilište za decu, ali ajmo negde da mislimo da ta deca imaju budućnost i da svi zajedno možemo da im omogućimo nešto. Ovim ljudima je potrebna stvarno pažnja i da taj svoj ostatak života provedu. Teško jeste otići gore, videti sve to zaista, ali njima ne treba sažaljenje. I to je, ja mislim, najbitniji opet. A dugoročni cilj akcije bi bio da se kroz, recimo, deceniju ili dve ovako prihvatili što da za njih uopšte nema potrebe, da kao društvo reagujemo još dok je stvar u začetku i u samom razvitku, pa da jednog dana takve prihvatili što budu prazna i da prosto nema lica kojima je ta vrsta pomoći potrebna. Baš tako, ja se nadam da ćemo kroz ovu akciju uspeti da to negde omogućimo, da ćemo mi kao društvo reagovati i da ćemo napredovati i da zaista će gore biti broj ljudi, ja mislim, na minimumu za par godina, ali opet kažem, nažalost, situacija je takva i sad je da trebamo preventivno da reagujemo. Dok je tako, moramo da radimo i pomažemo. U svakom slučaju, opet kažem, eto, ako nije problem, rekla bi broj telefona opštine Čukarica na koji se mogu javiti, 305-2-102, naravno, mogu kontaktirati prihvatilište i apelujem ovom prilikom ne samo na fizička lica, odnosno naše komšije, nego to budu i firme kojima, ja mislim da to što bi oni njima pomogli i donirali zaista je nešto malo i da svi zajedno opet doprinesemo. Van ove akcije koju od srca pozdravljamo i želimo puno uspeha i da ovim vašim stopama krenu i druge gradske opštine i ostale jedinice lokalne samouprave po cijeloj Srbiji, kako je stanje u opštini Čukarica? Stanje redovno? Opština Čukarica vredno radi. Pre nepunih mesec dana i sam predsjednik opštine je bio vaš gost, tako da je predsjednik i najavio neke akcije koje slede u budućnosti. Ali mi vredno radimo. Naša kancelarija za mlade sprovodi puno akcija. Trenutno je najaktuelnije priprema za malu maturu, tako da osmacima pomažemo. Imamo veliku jednu grupu 100-njak dece. Biće svega. Biće zaista, trudimo se da pokrijemo sve segmente, da ne bude da opština samo služi za asfaltiranje ulica, za neke investicije, nego pre svega na brigu o društvu i našim komšijama i sugrađanima. Tako da u narednom periodu planiramo i neke akcije sa vrtićima. Biće svega. Ali eto, kažem, nama je sad trenutno akcenat na ovome, ali eto, koliko Čukarica vodi računa o svojim starijim sugrađanima, jeste da smo napravili jednu besplatnu pomoć u kući, Geranto domaćice, tako da mi se trudimo da koliko i našim mogućnostima pomognemo svima zaista. Da, i da stvarno budete onako opšte društveno korisni. Jeste, nije samo opština sedenje i vođenje politike, opština je nešto drugo, nego baš vođenje o društvu kompletno, odnosno o svojim građanima. Tako da ja verujem da su građani Čukarice zadovoljni kako radi opštinska vlast na čelu sa svojim predsednikom i mi smo negde ponosni što dobijamo stalno pozitivne neke reakcije. Pa evo, mi ćemo da pohvalimo kao i građani Čukarice. Hvala ti puno, Ivana, što si danas bila moj gost i vidimo se svakako u dogledno vreme da čujemo još neke lepe vesti sa Čukarice. Hvala puno vama. U nastavku emisije